Nova epizoda podcasta Vivere, život kao takav. Nadam se da će vam i ova tema biti zanimljiva. Pre nego što najavim moju današnju gošću, da vas još jedanput zamolim da ako vam se dopada sve ono što vam pripremamo, da nas zapratite, ostavite like i naravno vaš komentar koji će sigurno jednom uticati na to da odaberemo gosta u sledećem podcastu. Moja današnja gošća, Zorica Pajantić iz Edukativnog centra. Zorice, zdravo, dobrodošla. Zdravo, bolje vas našla. Odlučila sam se za temu koja je, ja mislim, zanimljiva, ali ajde, vidjet ćemo šta kažu naši gledaoci. Tiču se bračnog savetovanja. Ali pre nego što govorimo šta je ono sa čim se vi danas susrećete, zanima me kako se to nekad rešavalo. Pre 50 godina kada su naši roditelji ulazili u brakove, ili možda malo manje, pošto si ti mlađa, kako su se rešavali problemi u braku? Što se tiče rešavanja problema u braku i uopšte rešavanja problema, nekada to se naravno nije radilo na ovaj način, ali ja često umem da kažem svakom klijentu, važno vam je da u životu imate bar jednu osobu sa kojom ćete recimo popiti kafu, ispričati se, komšinicu, kumu, prijateljicu, što bi se reklo malo olakšati sebe. I čini mi se da je to možda bio jedini način zapravo na koji su ljudi sebi pomagali, da imaju dobrog prijatelja, kuma, drugara. To si u pravu, nekad su se i žene više družile, hajde da to tako kažemo, možda nisu se bavile nekom karijerom, previše van kuće, pa je tebi drugarica na kafi u isto vreme bila i psihoterapeut. Tačno. Međutim, postoji i jedna druga strana o kojoj, ajde da kažemo, nije možda tako lepo ni pričati, a to je da je dosta tema, dosta stvari koje su se dešavale unutar kuće ostajalo pod velom neke tajne. Bilo je sramota pričati, iznositi prljav veš iz kuće. To je zapravo, to se nije radilo. I to je jedno od, recimo, od predrasuda, od uverenja koje i danas važi i sa kojim se ljudi susreću kad dođu na terapiju. I tačno vidite da imaju borbu unutar sebe, da izgovore nešto što se tiče porodice. Da li misliš da je to deo vaspitanja? Kako da ne? Da su učene, možda su njihovi roditelji prećutkivali probleme u braku, neke nesuglasice, pa su i sopstvenu decu vaspitavali da je bolje prećutati, ne govoriti to nikome. Apsolutno. To je deo, model. Tako je, model, deo uverenja koja mi nosimo iz naše porodice, porekla. I recimo ono što imamo u iskustvu, to je kad dođu mladi ljudi, recimo na studije u grad, dođu iz nekih manjih mesta, dođu iz porodica gde ipak onako vladaju neki drugačiji modeli rešavanja problema, uverenja kako se pričaju stvari iz porodice, onda imaju borbu unutar sebe da to izgovore i vrlo često zastanu jer imaju osjećaj da izdaju svoju porodicu. I vrednosti kojima su učeni. Tako je. I to je onako jedan koncept koji radi, što bi se reklo iz pozadine, zove se koncept lojalnosti porodici porekla. Osjećamo da izdajemo, da nismo lojalni. Kako sada izgleda prvi susret u bračnoj terapiji? Dakle, da li parovi dolaze sa nekim očekivanjima, odnosno šta kaže tvoje iskustvo, da li dolaze sa nekim očekivanjima, ili se jednostavno prepuste i ispričaju šta ih tišti, pa nekako ih ti vodiš kroz taj proces? Zavisi. Prva seansa je uglavnom upoznavanje. I to je moment, ja kažem, psihoterapija je proces i počinje od onog momenta kad par odluči da dođe na psihoterapiju.
pa čitav onaj moment nekako biranja psihoterapeuta, koga ćemo izguglati, ko nam prija, ko nam odgovara, zakazivanje termina. Recimo parovi kažu onog momenta kad zakažu termin i do momenta dolaska, kao da se promeni neka dinamika u njihovom odnosu. U smislu ima nade. Tako je. Uradili smo nešto za nas, uradili smo nešto dobro i krenuli smo u onaj proces rešavanja problema. Uzeli smo stvar u svoje ruke, znači ima nade da će se nešto pozitivno rešiti, da će se razrešiti. I to uglavnom i komentarišu da se tada već menja dinamika, znači do vremena dolaska, onda sedanje na onaj čuveni dvosled ne izgleda baš kao u filmovima, ali ovako nešto slično. I vidi se zapravo tada ta trema, što je potpuno prirodno, trema od nečeg što je nepoznato. Međutim, nakon prve seanse, ja uvek pitam klijenta, ostavim jedno 5 minuta, kakvi izlaze sa terapije, šta je ono što nose. Neko se otvara lakše priča o tim stvarima koje su intimne, neko se otvara teže, zatvorenije i onda treba pustiti da svako svojim tempom govori ono što osjeća, ali najčešće kažu lakše je nego što smo mislili i izlaze sa tom nadom da su uradili nešto dobro za sebe. A koji su to najčešći mitovi o bračnoj terapiji koji bi ti sad mogla da razbiješ, da se tako izrazim, čisto da podstaknemo one koji možda imaju neki problem, a dvoume se da li da dođu? Mitova, predrasuda, uverenja, imamo dosta. Ima po više tema. Ne znam kako će ovo zvučati, ali jedan od najrasprostranjenijih, najčešćih jeste, a nisam lud da dolazim. I to neki izgovore. Zašto? Ja bih možda na ovom mestu napravila jednu razliku između 3 pomagačke struke. Psihoterapeut, psihijatar, psiholog. Psihoterapeut je neko ko je završio neke osnovne studije društveno-humanističke nauke i dodatno se edukovao, znači završio neki terapijski pravac. To je mnogo supervizije, intervizije, ličnog rada pod supervizijom, pre nego što terapeut počne da radi zapravo sa klijentima. Psihijatar je jedini lekar specijalista koji ima mogućnost uvođenja farmakoterapije, znači terapije lekovima. Čak se i tu situacija lagano menja jer farmakoterapija ide lepo, ruku pod ruku sa psihoterapijom, na primjer. Tako je, kada su udružene i jedna na drugu se nadovezuju, da, onda se daje kompletni uticaj. Da. Tako je i zadatak psihoterapeuta jeste da preporuči, da prosto da signal klijentu, da mu otvoreno kaže ukoliko smatra da je potrebno da klijent konsultuje recimo i psihijatra i ljudi su sve otvoreniji da odu i da konsultuju psihijatra, jer psihijatar zapravo klijenta, odnosno pacijenta uvede u taj proces farmakoterapije, prati ga i izvede ga iz tog procesa. To je nekako jako važno. Psiholog, rekla sam 3 pomagačke struke, pa i nekako psiholog je da uvrstim, psiholozi imaju mogućnost da rade testove, da rade procene ličnosti i sve one stvari koje psihoterapeuti, ukoliko nisu psiholozi, uglavnom ne rade. Znači, jako je važno samo prepoznati koji je domen vašeg rada i držati se toga. Da li upravo to, dakle, da neko dođe sa tom predrasudom, da ako potraži pomoć da je lud? Da li je to prva prepreka koju moraš da pređeš i da objasniš? Ne, sa vama je sve u redu, ali hajde da porazgovaramo. Koji bi još mit mogla da izdvojiš osim?
tog? Što se toga tiče, uglavnom se znači vezuju za ta, ajde da kažemo, neke mentalne bolesti i interesantno je da je ljudima mnogo lakše da pričaju o svim drugim bolestima nego da pričamo o mentalnom zdravlju uopšte. Na primjer, tu postoji, tako je. Što se tiče nekih drugih uverenja da recimo da se prlja veš ne iznosi iz porodice, da se na taj način izdaje porodica porekla, da se izdaje partner, da će stvari biti još gore kad ih otvorimo, kad počnemo da pričamo o njima, otvorit ćemo Pandorinu kutiju, pa će svašta nešto da izađe napolje. Ili terapeut, ajde idemo da vidimo da sam ja u pravu, da nam terapeut kaže da sam ja u pravu. Aha, da, to je zanimljivo, da, kao takmičenje između njih dvoje, koji u stvari krivi zbog čega smo sad došli u ovu situaciju, da moramo da potražimo pomoć psihoterapeuta. Ili šta će mi uopšte psihoterapeuta, ako ne mogu da rešim svoj problem, pa neću sigurno ići kod nekoga da mi neko rešava drugi problem, na primjer, da mi neko rešava moj problem. Ili recimo čisto se dešava da čujem isto tako komentare kada dođu mladi parovi. Ono što ja moram da kažem jeste da ovo su sve neka uverenja, predrasude, mitovi, ali da u poslednjih par godina se to značajno menja. Ozbiljno. Znači sve češće ćete videti mlade parove koji će doći na psihoterapiju, ljudi koji su u braku, pa čak i starije parove, bračne. I često im postavim pitanje kako je vama da radite sa mnom, s obzirom da sam mlađa, kako vi to doživljavate, vi sad ipak kao, ajde da kažemo, neko sa više životnog iskustva ste se obratili za podršku ili za pomoć i skroz im je u redu, na primer. Ili recimo mladi parovi koji dođu, nekada je to bilo, pa sad ako ne mogu u startu da se nekako slože i da nađu zajednički jezik, šta će biti tek kasnije. A u suštini to su parovi koji su vrlo svesni da oni kreiraju odnos među njima. Taj odnos nije njima dat, oni ga kreiraju. I to su zapravo parovi koji i opstaju, jer pokazuju jednu dobru volju, jednu zainteresovanost da priđu problemu onako sa više strana. Ali kako objašnjavaš? Kažeš da je poslednjih godina se to promenilo. Kako objašnjavaš to da neko koji je u braku 20 godina, dakle oni su sigurno imali neki problemčića i za tih 20 godina, pa tek sad dolaze kod tebe. Šta se promenilo? Uopšte se promenila, ajde da kažemo, pozicija psihoterapije u društvu. Čini mi se da je... Jeste. Čini mi se da je možda čak tamo od korone postalo prilično, su ljudi postali otvoreni da pričaju i o anksioznosti, napadima panike, uopšte tim nekim problemima sa kojima se susreću, da otvoreno govore o tome. Često kad klijenti dođu po preporuci, znači da su pričali sa nekim o tome, da nisu samo googlali, nego su podelili sa nekim nešto što ih muči i dobili su preporuku, što znači da ni drugu stranu nije bilo neprijatno da kaže da, evo i ja idem na psihoterapiju, pa mi je pomoglo ili mi prija. Tako da se to značajno menja unazad par godina. Koji su glavni ciljevi bračne psihoterapije? Dakle, šta bi se izdvojilo kao ono osnovno i kako parovi mogu da prepoznaju da im je potrebna pomoć? Pa ajde da kažemo da u mom iskustvu uglavnom su dve neke situacije kad parovi dolaze na psihoterapiju. Prva je situaciono, nešto se desilo, saznanje o prevari, na primjer. I hajde da pokušamo da prevaziđemo ovu krizu, da vidimo uopšte da li možemo da prevaziđemo ovu situaciju. Drugi, ajde da kažemo,
Druga situacija je kad se par zaglavi u nekom problemu koji se konstantno ponavlja i zapravo se vrte u nekom začaranom krugu i dođu do momenta da kažu ok, ajde idemo da vidimo, da potražimo neku stručnu pomoć pa da čujemo šta možemo da uradimo. Možda pitanje nije na pravom mestu za tebe, ali moram da pitam. Dakle, verovatno da naše gledalce zanima uspešnost. Uspešnost jedne psihoterapije. Dakle, pretpostavljam da možeš da prepoznaš da sad to ide ka nečemu dobrom, ali u kom procentu je ona? Da li možeš da nam kažeš otprilike i od čega ona zavisi? Od čega zavisi uspešnost? Onog momenta kad mi počnemo da radimo na problemu, vrlo brzo dođemo do toga da raščlanimo taj partnerski odnos. Znači, šta je partnerski odnos? Ja, ti, mi. I deo tog odnosa mi smo nas dvoje. Sad, svako od partnera potiče opet iz neke svoje agende, iz neke svoje porodice porekla, nosi neka svoja iskustva, uverenja i unosi to u odnos. Znači, vrlo brzo dođemo do toga da vidimo koliko je svako od partnera zapravo spreman da se zapita kako ja doprinosim ovoj atmosferi u odnosu, kako ja doprinosim ovom problemu, kako ga kreiram, šta mogu da uradim povodom toga. I zapravo onog momenta kad par postane otvoren da preispita i sebe i da preuzme onaj deo odgovornosti koji ima u vezi, tu polako dolazi do promene. Recimo, kad je reč o prevari, tu je vrlo interesantno da ukoliko par, da kažemo, funkcioniše, ukoliko njih dvoje i komuniciraju i imaju dosta nekih dobrih zajedničkih stvari, oni će prevazići i ovu situaciju. Ukoliko par ne funkcioniše, znači oni već imaju probleme koji su pod tepihom, već imaju probleme o kojima ne razgovaraju, teško im ide komunikacija, znači tu ima i dosta drugih problema, a prevara nekako dođe kao neki vrh ledenog brega. Upravo sam to htjela da kažem, dakle, ovo je moja laička observacija, naravno, prateći društvene mreže, a i čujete, dakle, za takve situacije, da ta prevara je u stvari, nažalost, samo nastavak jednog narušenog odnosa koji dugo traje i verujem da će naše posebno gledateljke zanimati uspešnost, kako se to uopšte dalje moguće da se prevaziđe. Kako da ne? Naravno. Recimo, interesantno je da imate parova gde nekako čim dođu, način na koji sednu, kako se ponašaju jedno prema drugom, kako komuniciraju, već možete da procenite koliko ima tu bliskosti, otvorenosti, kako razgovaraju o tome. Ono što je vrlo interesantno što se prevare tiče jeste da je to isto jedna teška situacija za par, jer je to pre svega jedna izdaja. Imala sam paralelno, zato mi je to nekako iskustvo ostalo onako urezano, dva para sa kojima sam radila, dva različita para, istovremeno sam radila, isto je bila tema prevare. I jednom od partnera se dešavao
gubitak roditelja, smrt roditelja. I rekli su kako se osjećaju jako ružno, osjećaju krivicu što će izgovoriti ovo što će izgovoriti, ali da im je nekako teže palo saznanje o prevari nego gubitak roditelja. Gubitak roditelja je težak gubitak i tuga, ali su oni u tom momentu to doživjeli kao nekako prirodan tok stvari. A prevara ih je presekla u nekom momentu, presekla je nešto u čemu smo oni išli. Jer u okviru tog braka mi zapravo kreiramo naš identitet. Kad se predstavljate, kako se predstavljate? Kroz svoje uloge. Je li tako? Tako je, supruga, tako je. Majka, karijeru, ali nekako kreiramo deo svog identiteta u okviru naše porodice. I onda je to onako, kad razmišljamo šta posle prevare, kako ćemo prevazići, da li možemo uopšte da prevaziđemo ovu situaciju, da li će to da bude onako ona zlatna nit na polomljenoj vazi ili će zapravo ta vaza da bude potpuno uništena, zavisi od mnogo faktora. Naravno, ali me zanima da li i, u stvari sigurno da, ali u kojoj meri dolazak kod tebe pomaže i kasnije u razvijanju neke bolje komunikacije. Ok, sad smo detektovali problem, ti im pomažeš da nekako uklope sopstvene interesovanja, karaktere, energiju koju unose u taj brak, realno svi mi. Da li im pomažeš u komunikaciji? Dakle, da kada se sutra u modelima gdje se ponavljaju neke situacije, ako se ponovo dogodi to, na koji način će reagovati, odnosno kako će obraditi tu celu situaciju? To jeste cilj psihoterapije. Znači, psihoterapija je alatka. Ja to uzimam u onim momentima kad procenjujem da mi je potrebna neka dodatna podrška i tako je treba i doživeti kao resurs koji ja imam i onda ću u momentima kad mi zatreba moći ponovo da se obratim i da uzmem ono što mi treba. Što se tiče komunikacije, to je vrlo često razlog zbog kojeg parovi dolaze i obraćaju se, da se uče. Komunikacija se uči i zapravo onog momenta kad odluče da će da se bave time, ja vrlo često insistiram i na zapisivanju, vođenju dnevnika, znači da svesno biramo koji ćemo ton koristiti, koje ćemo reči birati u komunikaciji. Postoji onako jedan, ajde da kažemo, semafor emocije. Kažem, ako sa nečim izađete danas, evo ponesite ovaj semafor emocija da možete da locirate i unutar sebe i unutar odnosa da prepoznajete. Recimo, žuto, narančasto, crveno. Žuto je u redu sam, naspavana sam, sita sam, nisam gladna, odmorna sam, komuniciram, čujem te, razumem te, mogu i da vratim odgovor i to je u redu. Onda se nešto desi u smislu nisam se naspavala, već sam danas nešto nervozna, partner je rekao neku temu, ton, reč, nešto što osjećam da me dodatno uznemirava. Prosto u telu osjećam neku nelagodu. Ako to ne iskomuniciram, to raste, mi nastavljamo, ja vraćam istim tempom, pa onda on to čuje možda kao napad, pa i on vrati istim tempom. Znači mi lagano idemo prema eskalaciji. Kad dođe do crvenog, do eskalacije, onda se tu teško i vidimo i čujemo. Znači, jako je važno uhvatiti onaj moment. Jer to, ta narančasta boja je zapravo moment da možemo da se vratimo, da iskomuniciramo. Jel možemo ovaj razgovor da odložimo za kasnije ili treba mi malo vremena ili da se izmestimo, da izađemo iz prostorije, dišemo, umijemo se šta god, pa da se vratimo
ili odložimo tu komunikaciju, taj razgovor, na primer, za par dana. Ali to su tako neke, da kažemo, nekada jednostavne alatke koje nam pomognu i tako male stvari zapravo nekada učine veliku promenu, veliku razliku. Zašto? Jer imamo onda onaj osjećaj, pa ovaj odnos nije nama neko doneo i dao nam na poklon, pa mi sad moramo da živimo takav odnos, nego mi ga kreiramo, jel tako? Prevodimo to u naš krug uticaja. Znači ja sad mogu da biram na koji način ću komunicirati sa svojim partnerom, kad ću da možda korigujem svoj ton. Isto interesantan zadatak, to često dam posle prve seanse, kažem ok, ajde sad uzmite onako 2 bela papira, sedite i napišite 3 stvari koje mi jako teško padaju ili teško mi padaju u komunikaciji. Neka budu jasne, konkretne, direktne, znači nešto što partner radi, ne etiketa. Smeta mi... Jednostavno me to nervira. Tako je. Znači, da kažemo to najjednostavnijim jezikom. Tako je. Ovo me nervira. Ali preciziram tačno šta. Pa Na da, primjer, nervira me, da, nervira ako me. kažem nervira me što si tvrdoglav, tvrdoglav je etiketa. Šta da radim sad sa tim što sam tvrdoglav? Da. Ali, na primjer, ako kažem... Kada vičeš, Tako nervira je. me kada vičeš. Tako je. Ili nervira me kada lupaš vratima, Tako je. tako? Dakle, određena situacija. Ali... I to me uznemirava. I uvek je važno, ajde da to proverimo. Aha, znači, kad lupam vratima, to te uznemirava. I onda se ti loše osjećaš zbog toga. Da, jer nekada parovi pošalju jednu poruku, ali partner to čuje drugačije. Naprimjer, Apsolutno. dobro je to nekada i proveriti. Kako si ti mene sada razumeo? Šta si čuo? Tako je. Da. A šta kažeš evo, daću ti jedan mali primer. Dakle, kada tebe bez razloga, dakle, ajde sad govorimo o nama ženama, sad u partnerskim smo odnosima i sada ne postoji greška druge strane, nego jednostavno na poslu je bio haos, iznervirana si, ovo ili ono, i sada vidiš da sad ta neka komunikacija ide ka nekom crvenom. Šta kažeš kada jednostavno kažeš sad ti sve što govoriš i tebe ne čujem? I odbijam da ulazim u bilo kakvu raspravu, dogovor, bilo šta što bi nas odvelo ka nekoj svađi. To je apsolutno preuzimanje lične odgovornosti. I šta je jako važno? Ja sam preuzela onda odgovornost. Pa da, samo kažeš izvini, ali ja tebe ne čujem. Tako je. Ali to je isto moment, ono, prvo upoznaj sebe, uvek kažem prvo upoznaj sebe, prihvati sebe i menjaj ono što je do tebe. To je jako važno. Ja sam procenila da sam uznemirena, da sam možda već onako u tom nekom narandžastom i kažem to, verbalizujem to, izgovorim to svom partneru, ne čekam da mi on čita misli. Vrlo često, kad ja kažem nekada... Žene su majstori, da ono kao, ali ja sam njemu jasno stavila do znanja da me to nervira, kako, pa ne znam, pogledala sam ga. I onda on kao sad već treba da ono zna da ne zna, reci. Tako je. Da se slažeš. Tako je. Mislim, mi žene, ajde sad, pošto smo 2 žene, pa možemo da pretpostavljamo da će se mnogi muškarci složiti sa nama, da ono kao ne čitam ovom... Sve je to komunikacija i neverbalna komunikacija je komunikacija i ćutanje je vid komunikacije. Apsolutno i poruka, tako je. Ali onog momenta kad ja jasno, glasno izgovorim i kažem neke stvari, ja sam preuzela zaista deo svoje odgovornosti i jasno sam rekla. A ovako očekivanja da mi partner čita misli i da prepoznaje, on mene da poznaje ili da me voli ili da on bi to sad tako i tako radio. To je vrlo često moment kad dođe do toga da se onda osetimo nekako nezadovoljno ili razočarano zato što smo imali očekivanja koja nismo iskomunicirali. Da, zato što kao nije prepoznao i još me posle
nervira samim tim što nije prepoznao. Ali hajde, evo, polako se bližimo kraju, šta me zanima, da li terapija pomaže i kod onih parova i kada odluče da ne ostanu zajedno? Apsolutno. Apsolutno. Ne postoji samo bračna ili partnerska psihoterapija, postoji psihoterapija i terapija razvoda. Terapija razvoda. Zašto? Recimo, partneri koji nemaju zajedničku decu, oni mogu da se raziđu i da se nikad više ni ne sretnu. Partneri koji imaju zajedničku decu, oni ne mogu da razvedu svoj roditeljski brak. Znači, uvek mora da postoji neki minimum komunikacije i saradnje u tom odnosu, zbog dece, je li tako? Sa druge strane, pa čak i raskidi, razlazi među partnerima umeju da budu konfliktni nekada. I onda je vrlo, ajde da kažemo, korisno kad to iskomuniciraju, kad nađu načina da što bezbolnije izađu iz tog odnosa. Da. Šta bi posavetovala parovima da dođu, potraže pomoć, da ne osjećaju sramotu i da ih nekako ohrabriš? Pa psihoterapija je pre svega znak hrabrosti, ne slabosti, nego hrabrosti. Zašto? Ja uvek kažem klijentima kad dođu prvi put, svaka vam čast. Jer nije lako, stvarno nije lako doći, sesti i pričati o svojoj ranjivosti. Pričati o svojoj intimi. To nije ni malo lako. Ali to je onako put prema jednom zdravijem odnosu prema problemu, prema sebi i prema životu. Zorice, hvala ti puno. Hvala vama na pozivu, bilo mi je prijatno. Hvala ti puno i mislim da smo, nismo baš rekle, išle baš preduboko, ali mislim da smo rekle ono što je najosnovnije i da svi oni koji su nas sad gledali, ako su prepoznali u svom odnosu neki problem da se jave i da to reše na vreme. Svakako. Hvala ti puno. Još jednom, eto, i vama da se zahvalim što ste proteklih pola sata, možda malo više, bili sa nama. Nadam se da vam se ova tema dopala. Ostavite like ako je to tako, zapratite ovaj kanal i naravno vaš komentar. Zanima me šta mislite. Pa vidimo se onda uskoro, ostanite mi zdravi. Pozdrav!